Leto je, vrelo je, ne znamo za smaranje. Devojke prelepe, plaža nikad prazna je. Leto je, ej, miris mora zove me. Zezanje, ej, žurka sada počinje. Napokon leto, nije više hladno, ženski pol obučen, neprikladno. Ništa pritisak, samo lađare, nemoj da se nerviraš, dodaj piće care. Yeah. Baka prase, sedite dole, vaš sam otac i baka. Neću da ponavljam svima sam jasan. Osajan svemir ko da sam NASA. Vaš život ko crna rupa, prazan. Da budete kao ja, vi se trudit. Zamolio bih vas da se ne gubit. Niste mi ne blizu, ajde se umit. Intelektualce možete samo da glumit. Tri godine, samo hustle tebra. Ne izlazimo u klubove, šarene štekam. Al zato imam 22 i imam Porsche, a ti imaš 32 i može samo da gledaš. Familija najjača smo, tako je broje. Mi smo jastrebovi, letimo visoko iznad neba. Ekipu koju imamo mi niko nema. I cijeli Balkan usećemo bez problema. Familija najjača smo, Daško je broj 1. Vole me takvoga kakav jesam ja. Žene traže me noćima, nikad ne spavam. Koliko jadno, krado mi fore ladno. Najebat će gadno, ponašam se ko Pablo. Janko se vraća na scenu u trenu, uvek na vrhu i uvek u trenu. Pregledi nestaju samo kad skrenu, hejteri ne smiju, imaju trenu. WTF, nekad smo bili BFF. Ajde pali MRŠ, koji si te brak KRŠ? Ciljavi specijalni gušter, ciljavi specijalni gušter, ciljavi specijalni gušter, Otac ga je ostavio kad je bio mali. Video da je Tardić i da mnogo bali. Razbit ću ti buljicu sa ovim diss trackom. Neće ti pomoći ni magični iPhone. iPhone, hteo si iPhone. Pisao si Magicu, dobio si kurčinu. Rekli su mi da loptu ne ispuštam iz vida, a niko nije vidio da mi je suza niz obraz lila. Sećam se kao da je juče bilo. Rekli su mi da ja nisam njihov nivo. Vrlo dobro pamtim reči moga očuha, da za sve ovo treba samo dobra osveta. Osveta je uspeh, a uspeh sada imam. Sve je počelo od kad sam krenula da snimam. Vi ne znate kako boli svaka moja rana, ali sam ustala i rekla: ćao svima ljudi, ja sam Lazarević Ara.